I pozdrav da evo nastavljamo igricu Limbo. Da ovdje smo prošli put stali i da idemo naprijed. Znači ja nisam igrao ništa pre toga. Pošto ću ja sve da snimam kad igram. I tako. Dakle nisi gledali prvi epizod, uvatio nas neki pauk i zamotio nas je kao u čauru neku. Pošto nas je video. Sad mora nekako da se oslobodim. Šta je ovo? Ne mogu da guram. Papit ću da kad ne beži. Uff, ne znam malo. Dobro. A šta je ovo? Aha, ne sam da padnem, dobro. Oh, shit. Ako ti dade posao da ubijaš ljudi. Brate, vidio da sam ja otišao. Sad je opet počeo da me lovi, brate. Aleluja, slobodio sam se. Nisam više ne čauri. Sam mogu bar normalno da idem. Imam neko snanje na glavi. I... Što ovdje ima? Oh! Fuck! Šta je ovo? Aha, znam, moram brzo. Evo ga. Wow. I nadam se sva epizoda bolja od prve. Valjda. Ovo parkour. Gdje će od drva padne. Da. Oho. Idi! Ma daj. Ha, znam što treba. Samo treba da preskočim to. Ajde. Ajde. Uspio sam. Malo sad jeziv zvuk, ajde. Idi uplaši me. Čekaj, ovo. Aha, neki robot. Vratno ima nešto ovdje. Ok, nema ništa. Mislim da znam, ovo kad podigne nogu, ja bi trebalo da mogu da prođem. Kako si glup. Čekaj. Aha, ovo se pomera. I valjda još jedan. Nisam uskočio. Aha, ovi majmuni ovdje. Ići na njih.
Dobro. Znači samo moram... Oh, what the fuck? Čekaj, bre, izbegnem to. Aha, okej. Da, kako skočim sad. Dole. Eto. Jemo. Okej. Tuđi ovamo. Ne, tako. Alo bre. Spusti mi to uže. Brže. Nemoj. Beži. Još nije odustao čovjek. Šta su ja toliko posebno pomaravaš mene da ide. Čekaj, šta sad? Aha, hoće tu da drži. Sine moj. Alo, fuck. Vidi. Ćao. Sad će ovo da me juri 100%. Preko... Ne, ja znat. O, šta je ovo? E sad, ako nije crkva, onda stvarno... Matrix. Idemo dalje. Idi. Šta je ovo? Pa dalje moguće bre. Čekaj, ona možda se pomjera. Id. Čekaj malo. Šta će on tu? Čekaj, ovako ne mogu. Da. A sa druge strane ne mogu. Da dođe. Mislim da znam. Treba da mu uvatim nogu. Jes. Što sad? Vidi noga. Sad bi ja odmah trebalo da guram. Da. A ovo sad izgleda kao ona kutija. Da možete se popniti na... Tamo da ne možete popniti da obični skok, nego morate kutiju. Ovo se imitira. Znači ovdje da padne. Ima nešto ovdje. Nema. I gore. Šta sad? Aha, ovaj konak slabi. Treba skočiti, šta? Da. Da, sad treba tamo da guram, da sam rekao. Ovamo. Inače, držite CTRL pa on gura ovako nazad i napred. Mislim, kad gurate napred ne mora držati ništa, samo idete. I to je to, on će da gura sam. A da će da učete, onda
Zatrala nešto. Šta, neću li su davim ovdje? Neću. Okej. Slobodno ti čitu. Samo tebe. Šta ovo? Čekaj, ne seri da moram... Da, ovo je nemoguće. Ovako. A, da, ne znam. Trebamo ovog malo da uzbiram pa tamo da ga bacim. Ćao! Peace! Šta je sad ovo? Šta je okej? Šta je ovo? Idi! Čekaj, trebam ovdje. Ha, dobro, znam. Znači, odakle skočim. Pa sad ovo. Ali ipak ne, ovako. Ok, mislim da znam. Sad bi trebalo ovdje, nema drugdje. Da. Okej. Da už beži. Sam se. Ovdje. Ovo malog su ubili. Okej. O, what the fuck? Beži. Ovdje je jedan, dobro. Ovdje. Sad će ovaj da izgine. Ćao. Tako se to radi. Dalje. Sve znači se ubijem ako skočim. Dobro, okej ljudi, mislim da bi ovdje trebali završiti epizodu. Hvala što ste gledali, lajkujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećem klipu. Pa nastavit ćemo odavde. I to je to, ćao.